Takmičenje u evropskom šampionatu na brdskim stazama odvijaće se u formatu od po dve kvalifikacione i dve takmičarske vožnje. U svim kategorijama učestvovaće ukupno oko 200 takmičara. Užički automobilista vozit će u klasi 1 u grupi 3, koja broji najviše vozača. Sigurno da je moja kategorija ove godine najjača u kojoj učestvujem. Tu već imam 2 prvaka Evrope, dosta takmičara, dosta konkurentnih takmičara. Idemo sa jednom dozom opreza u startu, ali kao što sam rekao, sve je novo za mene. Pogotovo najveći hendikep jeste taj što su nove staze na kojima učestvujem, a imam pravo samo 2 puta da prođem sa trkačkim automobilom pre samog takmičenja. Šampionat će obuhvatiti 10 trka i trajaće do kraja septembra. Vesnić će voziti automobil iz prošle sezone koji je lično modifikovao. Ove godine je prošlogodišnji automobil koji smo prepravljali tokom cele zime. Reč je o Audiju RS3 TCR specifikacije. Testove završavamo, sve funkcioniše. Imamo problem poznavanja staza, tu je već do Mikice. Verujem da će on kao i uvek dati sve od sebe. Ovu sezonu verujem da ćemo potrošiti na to, da se što bolje pripremimo možda za sledeću, da napadnemo titulu, ali ovako verujem da nam je realno da budemo negde u prva 3 na kraju sezone. Milovan Vesnić se nada da će uspeti da finansijski isprati celu sezonu i da konačno može voziti bez prekida u takmičenju, za šta će mu, kako kaže, pre svega trebati sportska sreća i izostanak tehničkih problema na vozilu.